Sad je prilika da proširimo saradnju u ovom području do kojeg je Matici veoma stalo, a gde upravo sve ovo što podrazumeva naš vojni kompleks nudi ozbiljne resurse za jednu ozbiljnu zaista saradnju. Mislim da smo sada upravo dogovorili i potpisujući ovaj protokol o saradnji, da smo utvrdili i pravno okvire za ovu saradnju, a siguran sam da osim ovoga što je imenovano u protokolu, da će biti mnogo toga što će se širiti u raznim zaista pravcima. Šta je interes Matice Srpske u svemu ovome? Ja bih rekao nekoliko reči otprilike ovo. Dakle, vojska posjeduje stvari koje su kapacitete koje su povezane sa naučno-istraživačkim radom, sa jednim segmentom važnog rada u sferi kulture, negovanja vrednosti koje bude, dakle, onaj duh koji nas vezuje za ovaj politički prostor koji su naši preci gradili, a treba i mi da gradimo tako da ostavimo nekim budućim generacijama taj prostor politički, državni, što sređeniji, što bolji. I u tom smislu Matica Srpska je, osim ovog svog osnovnog polja delatnosti koje je vezano za nauku, kulturu, u najširem smislu, umetnosti i tako dalje, mi smo zainteresovani pre svega za sve ono što vodi stabilizaciji društva u svakom pogledu. Bez vojnog činioca razume se da mi ne možemo govoriti o stabilnom društvu i u tom smislu mi gledamo tako da je neophodna saradnja, dakle, čitavog vojnog sistema našeg sa svim ustanovama kojima je stalo do ovih vrednosti koje je pominjao. Matica je svakako jedno mesto gde su te vrednosti veoma, veoma važne. I u tom smislu, ne bih sad ovo kao predsednik Matice Srpske da kažem, jer prosto to nismo proverili sa našim članstvom, ali želim kao čovek koji ima nekako životno iskustvo i koji ima nekakav pogled na našu istoriju, želim lično da kažem da podržavam u potpunosti ideju o uvođenju, dakle, obaveznog vojnog roka, koji je, kako sam video, vrlo razumno postavljen, dakle, koji neće ugroziti ljude da obavljaju svoju redovnu delatnost. Mogu i da navodim vrlo lične razloge šta sam preživljavao kao mlad čovek koji je takođe išao na vojni rok i mogu vam reći da sam u tim trenucima, kada sam se i sam pitao šta radim, dobio jednu strašnu, divnu pouku od svojih predaka koji su mi rekli zapravo šta smo mi dužni sopstvenoj domovini, odnosno šta smo dužni sopstvenoj državi. Neću sad tom pričom zamarati, ali želim samo da kažem da je to jedna ozbiljna stvar sa stanovišta upravo onoga što smo rekli, stabilnost društva i društvene situacije. Svako društvo treba braniti, to sve države sveta veoma dobro znaju, ali braniti tako da se svi nadamo da ta vojna sredstva koja moramo posjedovati što bolja, što jača, nikada ne budu upotrebljena. I u tom smislu mi apsolutno podržavamo ono sve što se radi zaista u vojnom sistemu. Mislim da je tu odmerenost i odlučnost da se ide ka sve boljim ishodima, čini mi se, vrlo jasna. I verujemo da će prosto to, nadamo se, biti dovoljno da u ovoj haotičnoj međunarodnoj situaciji u kojoj danas živimo, da ćemo se možda sačuvati od nekih velikih postradanija.